ljudi ne mogu da veruju da sam izgubila dete. Jer se šalim, vesela sam i ne mogu da pretpostave da mi se tako nešto desi u životu. Kako je nastala ideja da kreneš da putuješ i to sa Vukovom slikom? Inače je Vuk jako volao da putuje. Možda je to video od mene pa je zavoleo. Bio je onako mali turista koji imao ranac svoj za putovanja, gde je pakovao grickalice, vodu. I ideja da nastavim da putujem je to što smo nas dvoje, kad god smo se vraćali sa neke destinacije, već planirali sledeće putovanje. I postoje neka mesta koje sam mu obećala, obećanja sam uvek ispunjavala, gde ćemo otići, ali njegov odlazak nas je sprečio. Onda sam ja krenula da idem na ta mesta i to što nosi njegovu fotografiju, što sam počela u početku, je bilo kao da on ide sa mnom. Da u stvari da mu ispunim obećanje. I vremenom jednostavno sada kada bih ostavila tu njegovu fotografiju kao da sam ga ostavila. Kao da sam otišla sama bez njega. A sećam se dok je bio na ovom svetu da sam otišla jedno pre podne u manastir Tumane i da mi on tada rekao, a gospođo, otišla si bez mene. Gde sam mu rekla, dobro, mali si, bilo bi ti dosadno. Otišla sam jedno pre podne.